Gospodine Jašaroviću, evo još jedan pokazatelj da ste negde uspeli da bar jednu grupu vaših tamo meštana, da kažemo iz romskog naselja, usmerite ka samozapošljavanju, da nađu posao sami, samo inicijativno, eto uz pomoć Help organizacije tada 2014. i da sada radi žive od ovog posla. Kako ste vi kao koordinator koji je tada to vodio zadovoljni sada ovim poslovima, jer to traje od te godine kada su dobili pomoć, oni i dalje rade? Pre svega moram da vam kažem da sam ja i potpredsednik Republičkog sindikata. Inicijativa je potekla od Republičkog sindikata i sa Helpom i sa lokalnom samoupravom, gde su bili partneri u tom projektu. I meni je cilj, sami znate koliko puta sam ja insistirao i za trkolice, za ove basenke, za samozapošljavanje, da se Romi nije da očekuju samo od socijalne pomoći, nego sami da vide da se usmere sami da bi mogli da se uključe u ovom društvu, sami doprinose svoje porodice. Znači sa tim, ajde sad, evo sad tu smo kod ovih momaka koji su dobili od Helpa i mora se zahvalimo prvi lokalnim samoupravi, gde je, znači, ona učestvuje sa dosta tih sredstava, znači, oko tih tog projekta. On već živi i dalje živi, žive Romi, baš to što se lokalna samouprava angažovala oko toga. I lokalna samouprava primetila da naši Romi, da kažem, iz Pirota, konkretno moram da napomenem, znači, nisu to neki neradnice da, znači, možemo sami da se uključimo u taj posao. Međutim, evo sad, lokalna samouprava i javno komunalno preduzeće, pošto smo mi preko Helpa, znači, imamo i organizaciju Mala 1, gde nam je dozvoljen prostor, dozvoljen, znači, oko 250 kontejnera za PVC ambalažu, za petu ambalažu. Znači, to koristimo, međutim, imali smo jedan problem gde je predsednik, mora da napomenem, gde je predsednik prethodni bio iz Niša, ali to su nam nametnuli drugi, da kažem, iz Niša su nam nametnuli tog čoveka, to je Džema Makmutović, moram da kažem ime i prezime, jer je zloupotrebio taj položaj kao predsednika udruženja. To što je mana kod nas Roma, budi vlast pa radi šta znaš. E, to smo mi iskorenili. Sad smo postavili drugog predsednika, to je Senad Arifi, čovjek koji je radio u privredi, koji je znao šta hoće. Meni je drago što takav čovjek hoće da dođe, da usmeri naše Rome, da vide kako je on radio, znači da damo posle. Imamo sad jedan novi pomenat, gde će lokalna samouprava i regionalna deponija s nama napraviti ugovor da naši Romi, znači isto, da ne bi se dotrao taj otpad, da naši Romi iskoristimo taj to i znači da imaju naši Romi i sindikate da imaju neke koristi oko toga. Znači, ne i pojedinac da ima koristi, nego grupa Roma koji će da imaju, da prehrane svoje, da prehrane. Oni i dalje primaju socijalnu pomoć. Ajde da iskoristimo ovo što ste sada rekli. Mogu li da vam se jave sada kada je ovaj projekat, da kažemo, u pripremi sa regionalnom deponijom, mogu li da vam se zainteresovani Romi koji nemaju trenutno nikakvu obavezu da vam se jave i da negde krenu? Ili ste već pripremili? Mi smo već odredili ljude koji hoće da rade, ne samo trenutno da radi, nego mora da se radi svaki dan. Dobro. I on će imati koristi od toga. Znači, ne, ej, sad ću da radim, pa sutra ne mogu, imam obaveze neke. Ne. Ako hoćeš da radiš u organizaciji, mora da radi svaki dan. Ima posla, ima i preko, u gradu, da ima trocikli, ima, znači, da skupljamo, mi ćemo da odredimo, znači, svako će dobiti po 10 ili po 20 kontejnera ovih sindikata, sakupljača, da znači ima od toga koristi, imaju korist. Da kažu nemaju, imaju korist. To mi pratimo, to mi kontrolišemo, vidimo. Imamo sad jedan moment gde će
kao republički sindikat i HELP su već u pregovorima za druge gradove, da vide dobar primjer prakse. Prosto ne veruju, to mora da napomenem, ljudi iz drugih gradova ne veruju da je lokalna samouprava i javno komunalno preduzeće dozvolilo nama Romima da mi upravljamo tim otpadom, da kažem. Nije otpadom, ali to je sa petrom bažom. Da. Recite mi, koliko je tada, 2014. godine, da kažemo, pojedinaca uzelo te grantove da bi kupili opremu ili, ne znam, nastavili sa poslom kojim se već bavi? Ja mislim da su desetinu koji su dobili ove mašine i trocikle, ima ih 20-ak koji su dobili. Ima koji hoće da sami otvore svoj biznis, ima i tih Roma, oni su sad u pregovorima, valjda. Ipak, znate, plaše se, naši Romi se plaše ovih državnih nameta. To njih ubija, jer on kad počne da radi, onda znate sami da, znači, dolazi do socijalnog, penzionog, znači, ako on to prijavi tu firmu, ima dosta tih problema. To je, da kažem, na državnom nivou. Mi, kao sindikat, kao sindikat republički, u pregovorima sa Republikom, sa državom Srbijom, pošto sam i u pregovorima, da njih, znači, ne gube tu socijalnu pomoć. I da te namete, što država hoće da te namete, koji počne, da 3 godine da odustane tih nameta. To je naš inicijativ. Drugo, ja bih napomenuo da taj republički sindikat je aktivan i da smo ne samo u Pirotu, hoćemo u drugim gradovima da uradimo. 10 grada su sad u pripremi da odradimo to.